Sada čini mi se na vezi i gosta koga sam napomenuo. Trebao bi da sa nama bude Aleksandar Mitrović, fudbaler Fulama. Aleksandre, da li se čujemo? Čujemo se, da, da, da. E, sada reci nam za početak, ti se nalaziš, pretpostavljam, u svom domu u Londonu. Da, da, evo mi sad upravo završili noleta, gledali porodično ovde i jako smo istrpljeni, tako da vidjet ćemo da ćemo finalno uopšte ide gledati. Šalim se, jeste, evo kući, spremamo se, gledali noleta i spremamo se da za finale polako. Jel gledate porodično ili ćete biti u nekom širem društvu? Pa sad porodično trenutno, zbog svega, zbog karantina ovog ovde i svega porodično, ali ovo što se mene tiče, sad ovo je manje bitno, Nole odradio posao, tako da sad neka bolji pobedi, što bi se rekao. Reci nam pre nego što još popričao malo o samom finalu, kakav je tvoj status, da li sada ima nekih novih momenata, ti si još uvek fudbaler Fulama, tu se za sada ništa ne menja i prosto, eto, kakvi su planovi? Pa ne znam, vidjet ćemo, ja ovdje imam ugovor još 3 godine sa Fulamom, vidjet ćemo. Ima dosta interesovanja, tako da, opet kažem, vidjet ćemo, ne zavisi sve od mene, iskreno samo, ali trenutno sam igrač Fulama i tako, i glavno sam u Fulamu, tako da prolazni rok je tek je počeo i ima još vremena, tako da vidjet ćemo šta će da se desi, ali trenutno sam ovde, sutra se priključujem ekipi i krećem pripreme, tako da Da vidjet ćemo, stvarno se ne opterećujem što se toga tiče i polako, na kraju će sigurno biti najbolji za mene i za klub šta god da se desi, tako da. Kakva je situacija recimo sa tvojim klubskim drugovima, kako oni gledaju na ovo finale, kako uopšte gledaju na put reprezentacije Engleske do finala? Pretpostavljam da i tvoji saigrači doživljavaju jednu vrstu euforije, ovako je, za njih je ovo nešto posebno. Pa jest, mislim, ne samo sa igrači, cijela zemlja je stvarno onako u ekstazi, u nekom haosu, baš u jako velikoj euforiji, kao da su osvojili. Tako da baš je haos i na ulicama i svuda ovako u društvu je onako velikoj euforiji, svi jedva čekaju da utakmica počne. Ja kažem, oni se ponašaju kada su stvarno već osvojili, da stvarno mislim da čeka jedna jako teška utakmica protiv jedne jako dobre i konkretne Italije koju, mislim da dugo godina Italija nije igrala ovakav fudbal, direktan, brz fudbal, nešto sasvim suprotno nego što smo očekivali. Mislim da Englezima će ovo biti najteža utakmica do sada, uveren sam, ne samo što je finale, mislim i za protivnika da im nikako ne leži, tako da vidjet ćemo, ja sam za ono što, da pobedi bolji stvarno, ali mislim da su stvarno dve ekipe koje su po ovom nekom skromnom mišljenju najviše pokazali, Italijani, Englezi, kako je vreme odbitno da su igrali sve bolji i bolji, mislim da su dve najbolje ekipe u finalu. Prema onome što si sada rekao, ti ne daješ neku veliku prednost reprezentaciji Engleske. Da li misliš da ovaj faktor publike punog Wembleya, te euforije koja je stvorena, može da bude velika prednost ili negde može da bude opterećujući faktor za domaću reprezentaciju? Pa, s obzirom na Engleze, mislim da je trenutno sad, pričamo pre početku utakmice euforije, mislim da je velika prednost jer igraju kući pred svojim navijačima, bit će sigurno 90% njihovih navijača, sigurno da je prednost domaćih terena velika stvar, posebno kad se igra jedno veliko finale i da imate bukvalno celu zemlju iza sebe i na ulicama i to dok ideš na stadion, kad vidiš taj narod u euforiji, daje ti jednu novu motivaciju. Ali opet kažem, mislim da je to može da bude mač sa dve oštrice, jednostavno može i da ako krene loše da navijači vrše pritisak, da kako vreme odmiče, ono nema rezultat, da bude sve veći pritisak na igračima, tako da možda bude mač sa dve oštrice, ali trenutno dajem samo malo blagu prednost bi dao Englezima samo zbog tog domaćeg terena, ali mislim da Italijani imaju jako dobri igrače i da mogu jako opasno da ugroze Engleze. Aleksandre, moram da te pitam, iako je to za tebe bolno pitanje, bolno je naravno ovde i za nas, Srbije opet nema, nažalost, evo, na još jednom takmičenju. Da li misliš,
koliko je realno sa tvoje tačke gledišta da proceniš eventualne šanse Srbije na ovom turniru. Srbija je po kvalitetu morala da se nađe na ovom takmičenju. Pretpostavljam da je to tvoj zaključak prema onome što si video do sada. Pa jeste, mislim da je sigurno to je boljka za sve nas, verujte nama igračima, nije nikako lako da gledamo ovako veliko takmičenje, znamo da po kvaliteti po svemu mi treba da budemo tamo, tako da nije lako, teško, ali opet kažem, idemo dalje, ne vredi gledati unazad, jednostavno to je bilo prošlo, veliki fokus nam je, jedini fokus nam je na da se plasiramo na svetsko prvenstvo, lepo smo krenuli, sve ide kako treba za sad, hvala Bogu, i ja ne znam što mogu da pričamo napred, tako da idemo utakmicu po utakmicu i nadam se da ćemo Bože zdravlje da vežemo i drugo svetsko prvenstvo, što se tiče kvaliteta i po svemu mislim da mi treba da budemo tamo, tako da za sad smo krenuli kvalifikacije kako treba, ima još dosta da se igra, tek i početak, tako da vidjet ćemo, sigurno da je cilj i fokus da se nađemo na svetskom prvenstvu. Aleksandre, želim ti do kraja karijere da ti ovo bude posljednji turnir koji gledaš, a ne učestvuješ na njemu fudbalski. Hvala najljepše, hvala. Ja se nadam i nadam se da ćemo da u narednom periodu da vežemo za redom i velika takmičenja i evropsko i svetsko i da pružimo našem narodu ono što svi željno očekuju, to je da reprezentacija igra fudbal na velikom takmičenju. Tako da daćemo sve od sebe, dajemo sve od sebe, radimo na tome i opet kažem, nadam se da ćemo da budemo tamo gde treba da budemo. A to su velike takmičenja. Aleksandar, hvala lepo, vidimo se brzo za dva meseca, već početak, odnosno nastavak kvalifikacija za svetsko prvenstvo, pa ćemo se tom prilikom ponovo vidjeti.